kaže jedan dobar. Ufatio mu zlatnu ribicu. Kaže ona njemu, hajde pusti me, ispunit ću ti 3 želje. Kaže on, može, hajde. Tako on ju drži iznad vode. Pa če gledaš? Pa levat! Pa da Bog da te mati prepoznala bolan u pljeskavici za donaciju. Pa jebim! Če gledaš? Če? Pa nemoj meni mahat rukama, bana, trpat ću ti. Znaš gdje ne treba, bolan. Moj meni mahat. Aja šušuna, brate. Ama, Allahu dragi. Šta je ovo? A u pičku mater. Šta bi? Ja dokle dođe? Ne znam dokle dođe. Eto, dalevat mi ispis. Ne znam. Nešta, ja muja. Jevi ga, znaš? Vic je to, znači, to. Smiješan uvijek, Bože, ali ne znam. Znaš koliko je smiješan?